Nikola, i do onako kako smo rekli, bod na strani, tri kod kuće, mada je bilo dosta teško. Mislim da će svaka utakmica ovog proleća biti izuzetno teška jer ne postoji ekipa koja će, dok postoje teoretske šanse, da odustane od svojih namera. Znali smo će biti teško, međutim mislim da nismo odustajali, imali smo krizne neke momente tokom 90 minuta, ali uspevali smo da izađemo iznad toga. Imali smo, mislim da smo šanse koje smo stvorili iz igre, mislim da smo imali veću kontrolu nad igrom. Napravili su nam dve ili tri šanse gde smo bukvalno mi imali veći uticaj kod tih njihovih šansi nego oni sami. Ne trebamo da gledamo, da cepidlačimo, mislim da su bodovi najbitniji sigurno da će ova pobjeda puno da znači svima u klubu i okrećemo se narednoj utakmici. Samo još jedan detalj, čekaju vas kolege. Ono što se stiče u Tesak Radničke pobedi u Mitrovici, međutim, sad u ovom zimskom prelaznom roku, očigledno da je vrag odneo šalu, osam ekipa ispada, da su se svi pojačali i da u mnogim ekipama, eto i u našoj, ima dosta novih igrača. Uz to vi ste imali i zdravstvene probleme kod nekih igrača, tako da još uvek, kako to narod kaže, se krpite. Jeste, imamo problema, imali su i oni pred ovu utakmicu. Tako je prvenstvo, javnost verovatno ne zna sa kojim problemima se susrećemo, ali ne odustajemo. Ja sam izuzetno ponosan na igrače, kako su danas od prvog minuta se ponašali, kako su igrali. Normalno da ima faza koja će biti bolja i da su oni svesni. Jednostavno ne može tokom 90 minuta da se igra najbolje moguće, ne dozvoljavati ni protivnik. Tako da mislim da treba da nastavimo u ovom stilu i bit ćemo onda svi zadovoljni, vjerojatno će biti još neki pobjeda. Ono što je najvažnije u ovom trenutku, tri boda su naši. Čestito. Hvala. Samo naprijed. Hvala.